si ti radila ako si toliko moralna devojka, jeli? Što si ti to radila ako si toliko moralna, ako ti nisi sve to što sam ja rekla da si uradila? Što si ti to uradila? Zato što si mi se sviđala. Sviđala sam ti se? Tako je. Kako sam ti se sviđala, jebote? Sad mi se sviđaš. Kako sam ti se sviđala? U svakom smislu sam se sviđala. Da, sad mi se sviđaš. Beži me tamo. Ja sam rekla i to stojim pri tome. Ne daj Bože da, ti, da me neko voli kao ti što me voliš. Ne daj Bože nikome. Na. Ne daj Bože nikome u životu da kao što ti vičeš da me voliš, da me neko voli na taj način. Ne daj Bože. Ne daj Bože nikom. A ja ti pitam, ne verujem da me voliš. Ne veruješ da te volim. Naravno da ti ne verujem. Volim te, čovječe. Koga bre ti voliš? Tebe. Ti samo sebe voliš, bre, devojko. Ja samo sebe volim. Samo sebe voliš. Dobro, volim sebe, ali naravno. Ja hoću ti kažem da volim tebe. Po čemu me voliš? Volim tvoje osobe, volim tvoj karakter, volim to što si iskrena, sviđaš mi se i fizički i sve mi sviđa. Ako ti mene navodiš kao neko koji je iskren, da li ja pričam istinu o tebi? Odgovorim na pitanje. Neke stvari što pričaš jeste tačno. A koje stvari nisu tačne? To što si pričala da bi bila sa svakim. Bi? Ne. Ti nemaš tip muškarca, duši. Ti nemaš tip muškarca. Ti ne znaš da dozvoliš da izdvojiš pet osobina gde poštoš ceniš kod nekoga, rekla ti to ne znaš. Nemaš. Ja sam tebi to rekao. Nemaš. I tvoj glas sam nemaš. Rekla sam ti to. Nemaš. Nego nabrajaš moje neke osobine, ili ne? Ne. Ili mane? Ne. Da. Alo. Da. Alo. Alo. Ja to gledam. Jesi ti svesna toga? Ti znaš što sam ja ušla s ovim momdu u ovaj odnos. To ne opravdava da si ti moralna po pitanju toga. Ne opravdava to, bolesno. To, ali to sam... je bolesno. Ući s nekim bilo kim u odnos zbog bilo čega. To su bolesne stvari. Znaš šta se mi dešavalo u glavi, čovjek? Ma pusti me bre toga više, otkrče mi se bre skurca s tim, znaš šta se mi dešavalo? Pa znaš šta. Ma bre, pusti me, boli me kurac, druže, više, da ti to bude izgovor za sve. Dobro, znaš što sam ušao u odnose? Ja sam se jebala sa desnikom zato što mi se dešavalo, život mi se dešavalo. Da, zamisli nije to, tako. Zamisli to ti bude izjava, druže. Bojana, kažem ti, u čega sam ja ušla sa ovim u odnos neki? Jel ti to opravdanje za sve što si radila? Nije. Nego? Ne opravdavam sebe. Nego? Nego, to je bio opravdanje, desilo mi se nešto, bila sam polupana, bila sam u toj situaciji. Drugo opravdanje ti je radila sam to iz inata. Treće opravdanje, koje ti je treće opravdanje? Koji ti je treći izgovor? Koji ti je treći izgovor? Radila sam to zato što nisam znala kako je da funkcioniš. Pitam te, koji ti je treći izgovor za neke stvari? Nisam znala. Koji ti je treći izgovor? To si već rekla, inat si rekla. Šta je treće? Ovo te sviđaš mi se, razumiješ, nisam znala kako to da... Ne pitam te da li mi se sviđaš, da li ti se sviđam, ne pitam te to. Pitam te koji ti je treći izgovor za stvari koje radiš. Nema tu izgovora. Nema? Ne. Kako nema? Nema izgovora. Kako nema? Nema za to izgovor. Kako nema? Nema. Pa kako nema ako ti kažeš da si neke stvari radila iz inata? Kako nema izgovora ako ti kažeš da si bila polupana, da si bila u toj situaciji životne? Kako to, šta je to nego izgovor? Nisam bila pri sebi. U tim A sad si pri sebi? Sada da. Sad si pri sebi? Da. Bože me, sad čuo. Da. Jer se malo smirilo. Pa daj bre, boli me, kura, druže, šta ja bre, gubim bre žice, bre, gubim nerve, bre, da s tom se raspravajuće, druže, o stvarima koje si ti radila ne potvrđuješ, druže. Beži bre. A Bojana? Beži bre, tamo. Potvrđujem ti te stvari, ali samo za to nisi u pravu. Potvrđuješ sve, druže, sve što sam rekla, sve tako. A nije, Bojana, jeste, ne možeš da kažeš da je sve tako. Jeste. Ne možeš da kažeš da je sve tako, Bojana. Jeste. Ja ti kažem da nije, a ti opet potvrđuješ neke stvari. Ma ti govoriš šta hoćeš, bre.